Aha, to ty pravíš. Da? Vidíš, že to snake padne. Evo, uveliko, kod nas se svi pripremaju. Ako nemate još ideje kako ukrasiti svoju novogodišnju kućicu, dom, sto, kuhinju, šta god, evo najbolje ekipe na svetu koja će vam sada sve ovo pokazati. Raspoloženi su, spremni, malo ne odbrojavaju već. Još malo. Još malo, da. Već nekoliko puta, hoćemo da odbrojavamo, hoćemo. Tako da izvolite, pokažite sve što ste smislili. E, hvala Nataša. Da pokažem jednu zanimljivu novogodišnju dekoraciju za koju nam ne treba mnogo stvari i uglavnom i ono što već imamo kod kuće. Za početak treba nam pirinač i jedna tegla. Mi smo uzeli veću, ali možete slobodno i manju. Zavisi koja veličina vam odgovara i koju teglu kod kuće imate. Koliko pirinča imate. I koliko pirinča imate, da. Uglavnom, pirinač... Mina je uzela puno. Naravno. Što je veće, to je bolje. Pošto je domaćica bila vrla ove godine, pa je ostalo pirinča na istoko roki, onda šta će? Da se iskoristi. Da se iskoristi. Da se ne baci. Tako je. Evo, sipali smo pirinča onako, od prilike do pola. Kilo i pol. Dva. I onda stavljamo ukrase koje imamo od kuće. Evo, mi ćemo sada staviti pahulje. Znači, preko pirinča, to jest sa strane tegle, šta imate. Može i ove zelene grančice od girlande takođe. Da to bude lepo da izgleda. I onda da onako začinimo na kraju, ubacimo ove svetiljke. A, to ti se izgleda pirinač kao sneg. Pa da. Poklopimo teglu i na vrh tegle možemo da stavimo jednu ovako lepu mašnicu. Vidiš što je slatko. Jel da? A jednostavno, vrlo. Od čas posla se napravi. Ali stvarno jednostavno je. Da, koliko novogodišnje i dila u teglu. Da, da, da. I to tako možemo. Preslatko, mi evo sviđamo se. Jel da? Jeste, lepo si napravi. Hvala. Ne moraš da kuvaš ni naredne godine. Jel da? Da. Top. To mi se radujem. Sljedeći savjet je isto tegla i pirinač. A ste mi dale pirinač. Ali na drugačiji način. Ali Ivana, ja znam da ti kuvaš, ne znam odakle tebi ostao pirinač. Tebi je vrlo malo. Manje pirinča. Manje, dobro. Sad, u suštini treba nam tegla, četkica, drvofiks. I onda lepo uzmemo, umočimo. Drži mi, molim te. I sada tako lepimo. Možeš da spustiš srce, hvala. Čisto da pokažem kakav je proces. Uvaljamo. Tako celu teglu, da? I tako celu teglu. Evo ću ostaviti ovde, da bismo dobili... Aha, ne želi prvo celu namalaš, pa onda uvaljaš celu. E, i onda isto ubacim ove diodice, novogodišnje. Upalimo. I ovo je slatko. Zatvorimo. E, sad možete... Možete ovako da držite na stolu sa nekim ukrasom gore, da zalepite gluganom ili duplom lepljivom trakom, ili da skinete i ovako da držite. I slatko jedno i drugo. Pa slatko je, da. I tako više teglica na stolu. Da, čekaj, recimo, kada je sad, recimo, novogodišnji ručak ili večera, i sad staviš tu na sredinu jednu, jednu na početak, jednu na kraj, i eto, šta će ti više sad? Već je lepo. Jeste, jeste. Predivno. Tako da igrajte se. E, sada, moj. Evo sad, ništa jednostavnije. Jovane čuvane domaćice. Najveću praktičnoj ženi. Ovako. Potrebno vam je da imate... To možete iskoristiti i kutiju od cipela ili bilo koji karton, marker, to sigurno imate kod kuće. Kutija od cipela, nije sigurno... Moje da, najlakše da kažem kutija od cipela. Nije došli iz prodavnice pa kao ajbar ovo, ono ne, od cipela. Od cipela. Da, i ova ne poznata po cipela. Toga uvek imate podosta kod kuće. I ovih kutija na bacanje. I ovde ovako iscrtate jednu jelku. Ovako. Morao nešto da radi. I sada... Bravo! Srećna nova godina! I ništa, imate jednu, drugu, istu takvu i sečete, dobijete ovo i bitno je da zasečete od ozgo do sredine jednu, a od ozdo do sredine drugu, da bi one ovako ušle i
I možete da ih obojite, možete da ih ukrasite i srtate nešto po njima, ali meni su lepe ovako, slažu se ovako. Slažu se tako obične. Tako, da. Daj one ostale da stavim na sto. Ajde. Baš je slatko. Jeste. Danas ste vrlo kreativni, jel da? Mislim, malo smo i preterani, u principu ne moraš da imaš sve ovo, dovoljno je i jedna stvar izgledat će lepo sto i svečano. Naravno, nego ja pokazujemo više ideje. Da, pokazujemo primere. Mi sad smo i stolnjak i sve, možemo se da sve boje, sve, nova godina je. E, moj savjet je, ako hoćete da ukrasite hranu ili piće, to možete da lako uradite uz pomoć girlande, tako što sam ovu jednu girlandu bukvalno pokidala na delići i zakačila na ovu dugačku čačkalicu za ražnjić ili može i na slamčicu. I onda stavite ili u čaše, ili u kranu. Recimo, ove kutije od cipela iskoristila Marina nešto za piće, pravda. Na primer, jasno su vam karakteri odmah, ili tako? Ali vidiš, on mi izgleda neko ko novogodišnji i svečano i s ovim. I vrlo je šele. Isto tako možete, ako nećete da uništavate girlandu, da isečete ovako zvezdicu od nekog kartona u boji, zalepite na slamčicu i isto izgleda onako lepo novogodišnjem. Novogodišnje može, i to. Sve slatko. Divni su vam savjeti, ali ima ih još. Ima još, ima još. Ovdje pozadinci čekaju svoj red. Da vidimo šta su Sandra i Vesa smislili. Sada možete vi da pređete ovdje kod nas pozadim. Ajde. Pre nego što sipamo piće u ove divne dekoracije koje je napravila Marina, piće moramo da ohladimo. Tako je. Da ne bi bilo monotono i dosadno, mi smo smislili da ovako u ove kutije za led, odnosno kao kocke ili kakve već oblike imate, stavite malo komadiće girlandi, možda ove neke kuglice sa kojim ukrašavate jelku, čak i ove neke ukrase, kao što je ovaj meda. To je dobro. Da. Smrzo se unutra meda. Ili ovako. Luš, ja, divno. I lepo ubacite u jednu veliku posudu za led, ubacite piće i eto, bude vam interesantno i zanimljivo. Baš mi se dopada ovo. Odlično. Ja sam stvarno kako ste ovo smislili. Sad ja imam jednu ideju. Jovana, ukrala si mi makaz. Da. Evo. Evo, izvali. Ovim... Da. Ja ne pokazujem od kutija cipela i to ja imam jednu običnu rolnu od toalet papira. Znači, sasvim skromna nova godina. Pravimo odelce za pribor, znači koji će biti na stolu. Treba nam ovo rolna toalet papira, nju možemo da ofarbamo, ja se stvarno nisam imao vremena da farbam, možemo ovako da je savijemo, pa uzmemo crveni papir, uvijemo. Kad to uvijemo, onda možemo zajedno da isečemo i da napravimo kao ovo... Polukrug. Pa može polukruga, može i ovako, nije, znaš, kao za košulju. I s jedne s druge strane kao... Kao košuljicu praviš, da. To. Daj sad da ja to malo ubrzam, da ne bi to. Ovako. Kad to uradimo, onda recimo uzmemo crno, ovako, isto crni neki papir. Pa uzmemo jedan kolaš papir. Tako je, kolaš papir, da, tako je. Ovo napravimo kao kajš i dodamo ovako... šnalu za kajš. I sad kad je to sve gotovo, to recimo izgleda ovako. Napravimo košulju, salvetu, da. Salvetu, samo što sam ja ovako napravio kao kragnu, a može recimo i neka u boji drugu. Tu u stvari držaš za salvete. Tako je, to je u stvari držaš za salvete i pribor. Nemam ja ovde sad... Pa kako nemaš pribora, pokazujem zajedno. Pa sve su mi uzeli, Natoša. Ja jadam ti. Da. Evo, Veso, može. Zvali stavi. Da. Daj neki tanjer da vidimo kako izgleda. Mislim da je lepo ako staviš na tanjer. Daj tanjer, tako je. Hvala vam, devojke. Super. Ova moja salveta lepša. Pa ja mislim da je moja lepša. Arena. Pa da, ali ovo je baš kao del. Možete, vidite šta vam je lepša. I lepo i jedno i drugo. Slažem. Sada im ne znam što staje. Tako je. Eto ideja, naravno, samo uklopite boje od ovoga što izaberete kad budete pravili da se bude nekako... Hladno, da ne bude sve mi boje dobro. Stoj, nadaj to možda kada je nova godina u pitanju.